osoba iz kuće, ali moram da kažem zašto, bi je kući vodio, furo s njom, ko je jedina devojka s kojom bi bio odavde i bukvalno u furo vezu. Ili, i furo vezu i zašto bi joj kući majici, ovaj, ocu odveo. Pa sada ti kažem iskreno, ovaj, svi sad misle da je to Andrijana, ovaj, zato što smo se ja i Jackson to zezali bili, ali dobro, Andrijana je stvarno... Dobro, si glavu svima sa Andrijanom. Jesu, dobro, nema. Dobro, jesam, probio sam Milanu. Šta ti je pričao za Andrijanu? Da ona jedina osoba. Jedina je osoba Andrijana. Ovaj Andrijana pa Zorana, ali pa Zorana je zauzeta. A ja nisam zauzeta. To je Andrijana, ali Andrijana je zauzeta. Devojka, mnogo mi je žao što je tako. Zabavljeno. Ovaj čak se mi danas, čak se mi i sanjao noćas. Sanjao. Zato što je dobra devojka iz poštene kuće. Fina ovako cura. Znači mi se za njih 10 devojka. Pa da, iskreno mislio sam da si i ti, ali ne za kuću, ovaj, ne za ozbiljnu vezu, nego za kuću. To je čut, to je drugo pitanje. Pričat ću ti kao da pitanju Filip da se ne ljuti. Pa ti si za stan. Ovaj. Da se Filip ne ljuti, to će drugo. Znači, to je Andrijana, devojka, zato što je jako ozbiljna, normalna cura, ne nameće se ovde, tu je u realitiju, kao da nije, ali tu je. I ovo je potrebno realitiju, danas sam davao intervju od našim gledalcima. Ovaka devojka koja je normalna, smo mi eto, to je to. Andrijana. Evo, pitanje za...